iz našeg ugla, to je već poznato da je HELP veoma zadovoljan saradnjom ovdje u Pirotu i posebno aktivnostima i rezultatima koje smo do sada postigli u Pirotu. Kako je rekao gradonačelnik, mi smo do sada podržali skoro 450 delatnosti poput vaših i 74% po nekoj analizi koju smo radili je i dalje aktivna, znači od onih ljudi koje smo podržali od 2004. do 2014. godine. To je jako dobar rezultat i ja se nadam da i među vama su neke aktivnosti koje će biti u perspektivi veoma uspešne i da ćete i vi moći da sutradan budete i dobri poslodavci, osim momenta obezbeđivanja prihoda za vaše porodice. Ovaj projekat finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju i naravno grad Pirot, kao što je to i do sada praksa i u drugim projektima koje je finansirala i nemačka vlada. To je jako značajno jer praktično HELP ne može da radi u onim opštinama gde lokalna samouprava ne daje učešće, a to pokazuje i zalaganje i same opštine i ljudi koji rade u opštini da se ovakve aktivnosti sprovode i da naš cilj koji je smanjenje siromaštva i podrška ugroženim grupama jeste također zajednički cilj i na tom zajednički i radimo. Kako je Vladan rekao, otprilike znate koji je broj vas koji danas potpisuju ugovore, imamo različite delatnosti i naravno pored ove komponente imamo i komponentu stručne prakse gde HELP finansira praktično rad ljudi, nezaposlenih ljudi koji stiču znanja i iskustva u nekim firmama u Pirotu. Danas nije to tema sastanka, ali eto, čisto informacije radi i s toga smo jako zadovoljni i saradnjom i naravno očekujemo da ćemo u budućem u nekom budućem periodu sarađivati i na nekim drugačijim aktivnostima, a naravno sve u skladu sa planovima razvoja grada.